Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Kao što vam je već poznata, poznata šminka, outfit i tako to, snimam još jedan video danas, prosto tako je krenulo. Htjela sam danas da snimim sve o mojim beauty blenderima, previše ih je. I ovo su oni koje sam, ono da kažem, koje koristim. Bilo je tu nekih koje nisam koristila pa su se već razbežali svuda kuda, ali ovo je ono što koristim. Uglavnom za svoje mušterije, ponešto koristim i za sebe, tako da ona imam, podeljeno mi je sve i svašta. Prvo ću vam ispričati koji je koji, koji mi se dopada, koji mi se ne dopada, zašto i kako, kako se koriste beauty blenderi i onda ću vam pokazati isto i kako se oni čiste. Pre svega, beauty blenderi se koriste za mnogo toga, znači možete da ih koristite za nanošenje krema ili primera, za nanošenje tečnog pudera, za nanošenje korektora, za nanošenje pudera u prahu ili kamenu preko cijelog lica ili samo na neke delove. Možete da nanosite tečni highlighter sa njima, kremasti highlighter, kremasto konturisanje možete da radite, možete da radite baking metodu. U principu možete sve da radite. Ostavit ću vam link videa našminke se samo beauty blenderima. Radila sam sa Bojanom sa kanala Taste of Fashion. I pošto onako koristila smo samo beauty blendere, svakakve suve, mokre, male, veće, špicaste oble, mislim da će vam prosto biti interesantno da vidite da može ceo make-up da se odradi sa beauty blenderima, tako da link ću ostaviti u opisu videa. A danas ću vam pričati o mojim bebicama. Ono kako ih morate, da kažem, koristiti, možete vi da ih koristite i suve, ali ne bih vam preporučila, prosto nije dobro za sam sunđerčić da ga koristite suvog. Upijat će previše proizvoda i uvući će se onako baš duboko u samu srž sunđerčeta. Druga stvar, neće lepo izblendati, neće vam skinuti višak proizvoda, već neće vam dati tu svežinu koju obično i tražimo čim koristimo beauty blender. I pritom previše su mlešni kada se ne pokvase, tako da ono kako ih trebate koristiti jeste da uzmete tako suvog koji je recimo ove veličine, svi su sad prljavi, sve ću vam i oprati. Ovaj se malo već počeo da se skuplja zato što se već polako suši, ali otprilike duplo narastu u odnosu na njihovu, da kažem, suvu veličinu. Znači, bitno je da ih pod mlaz vode onako dobro ovako izgnječite, istiskate, da oni onako upiju dosta. Onda ih jako iscedite, pazite naravno da nokte ne zaredite u njega zato što će, prosto pocepat će se. I možete malo u ubrusu, krpu ili opeške, malo čisto da stisnete, prosto da vam ne bi bio previše vlažan. Ne smete ga previše osušiti jer onda gubi svrhu i poentu. Tako da to je onako kako se oni koriste, znači prosto ako ste kupili sunđerčić, nije vam nešto radio posao, pokušajte da ga pokvasite, mislim ako ga niste kvasili, do toga je. Još jedna stvar, previše su tvrdi, kruti i grubi kada se ne pokvase, a kad su nakvašeni postaju onako mekani, onako nekako bouncy što bi rekli. Tako da mnogo je lepše i prijatnije i za samu kožu kada ih koristite mokre. Prvo ću vam pokazati moje omiljene, to su originalni beauty blenderi. Njih najviše imam, prosto najviše ih volim. Jesu skupi, ali ima razlike, vrede. Prvi koji sam pazarila je bio naravno ovaj običan pink, on mi je i pukao, ali ga i dalje koristim više za sebe. Isto je jako prljav, tako da ćemo se pozabaviti puno. Zatim, sljedeći koji sam kupila je bio crveni, ovaj je red carpet. I on mi je onako, okej je, nije loš, lepo nanosi, prosto sličan je jako. Zatim imamo crni, koji sam naredni kupila, on mi je omiljeni. On ima tako nekako najmekši, je prosto najviše... najviše tako skakuće, njega najviše volim. Zatim sam kupila ljubičasti. Ljubičasti je malo tvrđi od crnog, više nekako bliže je crvenom, ali mi se opet isto dopada, nekako je mešavina. I posljednji koji sam kupila je ovaj nude. On mi se možda čak i najviše dopada. On i crni dele prvo mesto, jako je lep, mislim da se čak i najviše raširi. Najviše poraste kad se nakvasi, nekako baš je nežan, baš je lep,
ne znam, obožavam ga stvarno. I još jedan način kako možete koristiti Beauty Blender jeste da samo njega strpate u torbicu i ako se umastite u toku dana samo malo onako pritisnete na te delove gde ste se umastili i on će pokupiti višak masnoće, a neće vam skloniti puder sa lica zato što već ima malo ostatak pudera na njemu. Tako da moji omiljeni su definitivno originalni beauty blenderi, a jedan koji je onako jako blizu njihovom rangu jeste Real Techniques Miracle Complexion Sponge, bože, nikada mogu da izgovorim iz prve. On mi je već onako pukao, dosta se stvrdnuo, vidjet ćemo da li će ga ovaj način pranja opustiti, njega još nisam prala na ovaj način. Super ima oblik, super mu je ova ravna strana, on baš isto dosta naraste, imate i špicastu stranu koja nije previše špicasta, ali okej je, može da se koristi. Jako isto mekan kad se nakvasi, baš bude onako baš lep i super se finiš dobija sa njim kao i sa ovim ostalim. Zatim sljedeći koji mi onako, idem po nekom rangu, ono od najboljeg ka najgorem. Sljedeći je Kalin, ovo možete naći u Alexander Cosmeticsu. Real Techniques, ostavit ću vam link sajta ispod, a možete naći čini mi se i u DM-u. I ove u Sephora. Ovaj je onako dosta isto mekan, isto lepo naraste, ali mi se ne sviđa nekako oblik. Nekako mi je previše, ne znam, nije mi precizan dovoljno i okej, je lep, je, sviđa mi se, ali ipak je malo nekako gušćije, čvršćije, tako da mi se malo manje dopada od ovih, ali je svakako i on lep. Sljedeći bi bio, nemam Aurin ovdje da vam pokažem, ovo nije Aurin. Ne znam iz kog razloga, da li sam ga izgubila, da li sam ga ostavila u salonu, ne znam, ali on je isto jako, jako lep. Sljedeći je ovaj, čini mi se da je ovo Ebelin, onaj svetli i rozi, čini mi se, nisam sigurna. Isto je jako lep. U principu svi ovi funkcionišu. Malo manje mekan, malo više ne ostavlja preveliku pokrivnu moć kao ovi. Sa njim dobijate onako više sheer efekat, onako više providno ostavlja puder. Zatim imamo dva pudera koja sam poručila sa AliExpressa ili tako nešto, ali baš davno, ima možda jedno 4-5 godine, 4 godine sigurno, ili 3. Od 3 do 5, šalim se, preće biti 3 godine da ima kako sam ih poručila. Jako su interesantni i zanimljivi, ali potpuno drugačiji, tako da mogu da odrade posao za 2 dolara bombona. Mislim da su čak možda i manje bili. I posljednji nam je Ebelin ljubičasti, koji nikako ne preporučujem. Njega ono bukvalno koristim kad su mi svi ostali prljavi i kad moram. I svaki put se iznerviram zato što stvarno ovo treba zobići, previše krut, previše čvrst, previše gust, opet nekako ostavlja sheer taj efekat, treba da bude malo vazdušast, ovaj nimalo to nije i iz tog razloga mi se i ne dopada. To bi bilo sve za ovaj video, nadam se da ste uživali, ukoliko jeste, vi ga onda lajkujte, pretplatite se na moj kanal ako već niste, prokomentarišite, recite mi koji vi beauty blender najviše volite, koji imate, da li ga imate, kako ga koristite, zašto ga koristite i sve te dobre stvarčice. I uživajte, hvala vam puno na gledanju, ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!